E, poštovani prijatelji, što kaže ona izreka kad te oće, oće ili kako zračiš, tako privlačiš, ulepša se moj studio, pogledajte ovo, naš dragi snimatelj će to sve pažljivo zabeležiti i ja moram zaista da se zahvalim na ovom prelepom iznenađenju, moje drage cvećare Flora Ekskluziv. Samo su ostavili i rekli, uvek smo srećni kad je cvećara Flora sa vama iz drugog ugla. Šta da vam kažem? Oduševljeno, a jednostavno i optimistično. Kada kažem optimistično, uvek nas zanima, pravo da vam kažem, posebno od kad se desilo ovo čudo poznatije kao korona ili COVID-19, šta će biti, koliko ćemo izdržati, da li to može, šta nas očekuje, pa u početku dokle će to da traje i tako dalje. I sećate se da sam ja ugostila kada smo u letnjem ambijentu bili kod naših dragih prijatelja Etno domaćinstvo Jeftić, moju dragu i uvaženog poznatog astrologa Bosu. E sada, prvi put u studiju iz drugog ugla, dobro mi došlo. Bolje te našla. Hvala na pozivu i uvek se rado odazovem tvojim emisijama. Naravno. I hvala ti na tome. E, kaži mi, molim te, Boso, što kažu, što bi daleko došlo je. Kada smo razgovarali, zaista, pre svega što ti nisi od onih ljudi i astrologa koji, kao rekao sam ti, ali ne, video sam, ali nisam hteo da ti kažem, ti si neko koji komunicira i ko sve direktno saopšti, tada si mi rekla da, naravno gledaoci su videli to, da će nastati povratak korone i da će u Evropi i u svetu biti velike pobune baš zbog toga. I, nažalost, bi tako. Tako je. Ja sam rekla još u martu mesecu da je ovo virus koji radi u talasima, da će imati u letnjem periodu opasan vrh talasa. Neke moje kolege su se malo svađale sa mnom zato što imali smo retrogradan hod planeta i toplo vreme. I čak su i doktori smatrali da će da se smanji broj i obolelih. Međutim, imali smo opasan vrh drugog talasa i sada ulazimo lagano u treći talas koji, kao što možete da vidite, u zemljama u okruženju jednostavno je tako. E sada, kod nas, ja sam i tada rekla, mi ćemo se izvući jer smo preživjeli kataklizme, ali ćemo ekonomski svakako osjetiti. Čim velike ekonomije pucaju, ja ne znam da li ti imaš informacije, recimo ja sam rekla da će i bankarski sistemi da krenuti da pucaju. I evo sada da vas podsjetim da je Sparkasa u Nemačkoj pukla, dakle to je jedna od jačih nemačkih banki. Naravno, to će se i kod nas ekonomski osjetiti. Pa kao i sve, pa naravno. Kao i sve. I mi smo deo sveta. Normalno, da. E, dragi moji, kad smo mi deo sveta, moja draga Bosa uvek ima dobar muzički ukus, a sami znate da je ujedno i moj gost i muzički urednik. Pa da čujemo jednu numeru po njenom izboru, pa se vraćamo u razgovor. E, ono što smo naučili, dragi gledaoci, što kažu što se mora nije teško, jeste da smo komunicirali i da, evo, i škole povremeno radi se online. Moja draga gošća, ti si prosto zavladala online tehnikama. Jeste. I moram da kažem, dragi gledaoci, ko zna svoj posao i ko veruje ono što zna da radi, taj nema problem da to radi i gratis i komunicira sa vama. Je li tačno, Bosu? To je tačno. Ja sam na našim prostorima jedini astrolog koji daje besplatne odgovore na pitanja svojim pratiocima preko mog YouTube zvaničnog kanala Astro Boss Official i 11. u mesecu se družimo tim putem i svakom ko postavi pitanje, mada ne mogu sada toliko da radimo, otprilike 20 ljudi dobije odgovor jednomesečno, svakom uradim natalnu kartu, pogledam horoskop i dam prognostiku i to je negde moj pečat. Jer ja volim svojim pratiocima da se družim i da vidim koje ih muke muče i šta ih sve interesuje. Ti im dođeš kao i psiholog i prijatelj, a kaže mi, molim te, pitala sam te baš kada si letos gostovala kod nas, kada smo radili na terenu, koliko je teško, a znamo svi da su velike vođe, kraljevi, političari često isticali da imaju svoje astrologije, pa ne trebamo da zaboravimo da je Hitler u momentu kada je pravio opšti pokolj, tako ćemo reći, svog astrologa Jevrejina
čuvao, poštovao i pazio. I mazio i dan danas ima muzej astrologa. Koliko je teško kada ti se neko obrati, da kažemo iz vrha ili u bilo kojoj sferi i vidiš nešto, a on bi želeo da je nešto drugo. Da li i tada kažeš tako? Da. Da, ja sam astrolog koji ne priča bajke. Ja ne umem da pričam bajke, ja sam direktna, takva sam po prirodi i spontana sam. I konkretna i spontana. I ja to nekako, valjda, kažem u toj nekoj energiji, pa kažem dobro, imamo negde drugi aspekt, pa ćemo nekako to da prevaziđemo. Ono što je gadno jeste situacija mundalno astrološki gledano, recimo za Crnu Goru vezano, znam da ti voliš Crnu Goru i nisi mogla da odeš letos u Crnu Goru, znam da te je to bolelo. Kako da ne? Crnogorski narod, njih čekaju ogromni vezovi, reforme, pogotovo ulaskom Saturna i Jupitera u znak Vodolije i Marsa u znak Bika, to će se desiti 7. januara 2021. godine. Tada. I tada će crnogorska vlast biti primorana da uđe u reforme. Naravno, i Srbiju čekaju reforme, jedan novi pogled ka nekim stvarima. E, dragi gledaoci, znate šta, ništa bolje nego kad Čola nas pita čija je ono zvezda, a svako od nas ima po jednu svoju, pa lagano završavamo razgovor. E, poštovani prijatelji, hvala vam što nas gledate u ovolikom broju. I sad kad najavim ko će biti gosti, lepo je što postavljate pitanje, međutim, znate sami da emisija ima određeno trajanje i minutažu, a jedno od tih, ajde, pošto se ponavlja više puta, preko 30 pitanja je bilo sledeće sadržine, Boso. Šta će biti s nama, sa Srbijom našom, u sledećem vremenskom periodu? Što se Srbije tiče, ako gledamo mundalno, kao i zemlje iz okruženja, možemo i dalje da očekujemo... Pričamo o COVID-u, da ne misliš da... Da, ne. Imaćemo, naravno, talas. Treći i četvrti talas COVID-a, to ćemo... Četvrti? Tako je. COVID će trajati do 2023. godine, da znate, da jednostavno je to tako. Jer prosto, dogod planeta Pluton ne bude napustio znak Jarca, a i bit će pod vladarstvom planete Saturn koji će biti u znaku Vodolije, tada će i društvene mreže da se proveravaju, sve od A do Š, sve informacije. Da, od januara meseca do 2023. će trajati u talasima. Negde manje, negde više, ali vidite sad obruč oko Srbije se sa zemljama koje su po broju zaraženih u visokom procentu, da kažem u crvenom, Rumunija, Bugarska, Makedonija, pa i Crna Gora, nažalost i Hrvatska, jednostavno taj broj se širi. Dobro, ja ću tebi pre svega da se zahvalim, zato što je, moram da kažem, dragi gledalci, zaista jedna od retkih koji ima tu hrabrost i profesionalno umeće da nam saopšti sve. Pa nekako smatram da je lakše da se pripremimo, što kaže ona stara izreka, oprez je majka sigurnosti. Kaže mi Boso, ako bih želela, a žele mnogi, da odem u školu astrologije. Pa ja se nadam da će škola moja astrologije trebala sad od novembra meseca da krene online. Dakle, bit će online, nema okupljanja i ja to poštujem, mere predostrožnosti i zbog ljudi što je i normalno. Ja se nadam da će biti sledeće godine od februara meseca i papirološki da to sve bude kako treba. To će biti, ja se nadam, astrološko konsultativni centar. Tako da i imamo moje kolege, želim da se zahvalim svom kolegu Aleksu iz Kragujevca koji učestvuje u live mojim odgovorima na pitanja. Da, on je uz mene i on isto mojim pratiocima daje besplatno odgovor na pitanja. On odabere po 5 njih pa onda mailom šalje svoje odgovore isto putem mog kanala. Tako da evo i on će biti i u školi, nekada kad ja ne mogu da držim predavanja iz astrologije, držat će ih on sigurno. Hvala ti lepo, ja ti želim da budeš uspešna i dalje. Nama želim da što bolje prebrodimo sva čudesa, a mi Srbi smo posebni kad je to u pitanju, to možemo. I što da vam kažem, dragi gledaoci, čuvajte svoje zvezde i slušajte savet. Poštovani prijatelji, kada krenemo pozitivno, raspoložena ekipa saradnika, sva pozitiva kreće od kad se uđe u zgradu, šminkera i gosti se međusobno uvažavaju, poštuju i
sunce je tu sa nama, tako da šta ćeš bolje nego još neko ko zna dobro da zapeva. I onda ja ovako rešim vaš problem direktno iz Novog Sada. Moja draga, izuzetno talentovan vokal, pre svega dobar vokal, Ivana Olujić, dobro mi došla. Bolje vas našla ovde u Beogradu, sjajno je na 22. spratu, čisti je vazduh gore. I doletela si, jel tako, iz Novog Sada. A kaže mi, molim te, emisija sa tobom je odjeknula kada si nam bila u, da kažemo, ovaj, letnjoj našoj šemi koja je bila radna. I kad smo bili u etno domaćinstvu Jeftić i kažu oni, Bože, kako ova žena grmi. I ja sam tada, dragi gledalci, pratili ste emisiju, obećala da kad naša draga Ivana uradi spot, momentalno ćemo ispoštovati i pozvati iz drugog ugla, je li tako? Jeste. Obećanje i izvršenje. Hvala. Znači, urađen je jedan videoklip iz samog studija, verovatno će se raditi još neki. Ovaj, pesma je za nekoliko dana već ima na YouTube, ima 1500 pregleda. Ovaj, pesma se zove Pimo vino. Autori smo ja, moja drugarica Gordana Mišev, rađena je u studiju Dovijarski. Ovaj, po ideji Pere Stankovića, mislim da je pesma stvarno ovaj, i naišla na jako lep odaziv, znači ljudi su stvarno zadovoljni, neobično je, vesela i pozitivna je. I mislim da u ovo vreme korona krize prosto nam i treba malo vedrih stvari i zato nisam htjela da insistiram na nekoj baladi ili nečemu sličnom, nego zapravo da se ovaj, poradi na nekom, to je neki latino ritam, ali vesela, onako da kažem prava kafanska, ima kafansku notu u sebi koja je onako bohemska. E sad, ovde raspoložena ekipa, morali smo, budući da smo imali goste pre tebe, da utišamo, oni su čuli kako si ti delić pesme izvela, pa ajde zagrmi jednom iza nas. Gde si sad? Ko ti usne ljubi, nema te, ali još se uvek nada mislima da kraj mene stojiš ti. Gubim dah zbog onog što smo bili, zaborav, na tebe ne postoji, tvoja sam, a s kim si večeras ti? Pijmo vino, vino rumeno, pesma leči tugu srca mog, naspi punu da ne gledam dno, neka boli kad je prekasno. Jao, dragi moji, šta da vam kažem, da sredimo emocije, direktno iz studija idemo, premijerno, spot Ivane Olujić, Pijmo vino, pa se vraćamo razgovoru. Dragi moji, pijmo vina. Sad zanima me, ovaj, Ivana, kako je došlo do baš vina i spremajući se za ovaj razgovor, bog te tvoj, gde god se vino spomene, mega hit, jel' tako? Ovaj, dajte vina, hoću lom, crno vino, crne oči, vino, redovno je vino to nekako ispalo unazad decenijema talično. Šta je u tom vinu? U vinu istina? Sigurno, da, da, in vino verite, svakako. Međutim, sigurno da negde nam otvara čakre, relaksira nas, a opet nije toliko teško da se nose neke veće posledice ako zna da se pije. Ali nisam htjela da promovišem pesmom alkohol, nego atmosferu. Znači, to je poenta priče. Ovaj, da nam vino malo pomaže negde da se relaksiramo, ali s druge strane suština je u tom nekom druženju, interakciji, koje sada imamo malo u vreme korona krize, ali imamo malo mogućnosti da izlazimo toliko po restoranima, sigurno da smo morali da promenimo i određene navike. Ovaj, i svakako da sve pesme koje negde opisuju bohemski život, u suštini od Vinu piju Nane Age Sarajlije, nekih starijih pesama i tako dalje, ovaj, da nose tu atmosferu u sebi, taj ambijent koji nas negde vuče. Ja sam inače veliki ljubitelj kafane kao institucije, ovaj, jer smatram da
je to deo nekog našeg bića, kulturnog bića, u nekom najpozitivnijem smislu, i žao mi je što mnoge danas odumiru, da se dosta stvari seli u folkoteke, da, na neka druga mesta, koja zapravo ne mogu da stimulansima, kao što je vino, na primjer, da donesu nekoj finoj, spokojnoj, izbalansiranoj atmosferi, nego je sve frka, površnost. Znači... A ovo što si lepo rekla za kafane, zaista, kad pogledaš iz drugog ugla koliko naših velikana, uvaženih pisaca, evo ovdje u komšiluku Moma Kapor, on je strašno voleo da ide nešto da razmisli, pa kad razmisli nikako da se vrati kući, znači to je isticao je, da, i Mika Antić isto, a onda je, Bože, ne mogu da još prezupčim da je pokojni, on je bio preko 10 puta, Marko Nikolić, juče mu je bio rođendan, poznati kao Giga Moravac, kaže on, ja krećem na probu, znaš šta, nego nemoj ti, ne znam ja, kad ću ja da se vratim s te probe, znači onda je voleo svoje te stare određene beogradske kafane gde su i drugi ljudi dolazili opet da njega vide, da nazdrave zajedno, znači ipak se sve vrtelo, to je kao i Šumatovac, znači druženje, interakcije među ljudima, pa mi u kafanama smo gros poslova i ozbiljnih firmi je sastavljalo, znači jedna institucija koja nas prati kroz vekove, a s druge strane došli smo do jednog ubrzanog stila. Ja sada kad vidim recimo da se u tim folkotekama peva strofa, refren, užas, da ti, da, i to ubrzano, da ti ne možeš da uživaš u pesmu. A kako komentarišaš kao ti osoba koja je toliko godina, dragi gledalci, to smo već doktorirali prošli put kad Ivana gostovala, kad ona izađe svojevremeno na Ribarcu, to bi sada klinci rekli grmi. Mala grmi ili gori. E sad zaista kad pogledaš iz drugog ugla, taj tvoj period grmljavine i ovo sada, ja sam isto jednom prilikom videla i prosto nisam mogla da sakrijem svoje iznenađenje, da pevačica peva i čita sa mobilnog telefona. Pa čekaj, li to tebi normalno? Čita lepo. Pa ja mogu to da razumem zato što je potreba za ogromnim repertoarom nešto što je jako teško savladivo. Prosto to su hiljade i hiljade pesama koje pevač mora da ima u glavi, naročito kada radi neke poručbine i šta ja znam. Tako da je to negde sasvim razumljivo. Ono na što bih htjela da obratim pažnju, to je recimo 90. kad sam ja krenula ozbiljnije da pevam, ja sam krenula i pre 90. Mi smo negde i postojala potreba da iz jedne tamburaške faze uđemo u jednu turbo fazu. Znači, turbulencije, ludnica, haos, ali opet neki umereni i prilagođeni, izbalansirani u kombinaciji sa sporijim i pesmom i tako da. Sad je sve brzo, sve je ludnica, sve adrenalin. A čekaj, pitam ja tebi kao damu koja je toliko punila objekte, to je zaista, dragi moji, bilo što da vam kažem, svaku noć mali koncert. A kad pogledaš, da li sada ti kao umetnik koji je toliko punio, radio, pevao, stvarao, smatraš da je to negde blam da neko čita dok gleda publiku u oči? Pa, upravo sam to rekla, ne mislim, obzirom na to da je potrebno da pevač ima nenormalno velik repertoar. To strofa, refren. Znači, zato što se očekuje od muzičara da znaju sve, od starogradskih do stvari rock muzike preko narodnjaka, znači potpuno nisu na neki način usmereni. A produkcija, hiperprodukcija je ogromna, jer ti kad tamo naučiš neku pesmu, ona prestane da postoji. I to ide tako u krug i stalo novo i naravno da oni to teže zalađu. Ja isto, mislim, nema neke razlike. No, htjela sam da kažem sljedeću stvar. Znači, ako mi dozvoliš, znači da ja koja sam 90-ih furala taj, da kažem, eksplozivni fazon, zato što mi je bilo, moja mladost je to želela da publiku podigne na noge, ja sam se suprotstavljala jednoj potpuno mirnoj, da ne kažem, mrtvoj muzici koja mom temperamentu ne odgovara. Ja sam došla sada u fazu da za žive nastupe imam potrebu da radim sevdah muziku. Znači da bukvalno, naravno moderniji način,
Pa to je recimo, ne znam, grana od bora, to su neki sevdalinke. Ne, sevdalin... nisam ja, ja uvek znam šta hoću da dobijem, evo, dragi to... gledalci. Dobro. Pa znate, da, pa otpevam, kako ja? To. Dobro, da. Da. Pa, znači, htela bih da radim tu vrstu muzike, da je malo modernizujem, ali mislim da bi ona imala jako puno onih konzumenata kojima je ovoga o čemu smo ranije pričali već preko glave. Ja, ne, znači, ja mislim da nije u skladu sa ljudskom prirodom ta tolika ubrzanost. To je recimo, točno. Ja sam slušala neku u folkoteci i sada počinje pesma Zdravka Čolića koja je hajde, hajde, Jasmina, znam te ukus karmina. E, to zvuči ovako. Hajde, hajde, Jasmina, znam te ukus karmina. Znam te, ne, znači, čak te erotski doživlje koji postoji, koji je zamislio autor pesme, više ne postoji, ona je progutana, to je frka ludnica. Ono što mi se sada sviđa i što bih žela da pevam, mislim, u nekoj budućnosti, šta planiram, to su stare pesme na moderni način, možda sa egzotičnim instrumentom urađaja, evo, otpevaću. Taman kad si mislila da sam ja zaboravila, naravno, dragi moji, zato i gledate emisiju u velikom broju i znate da autor i voditelj ove emisije nikad ne zaboravlja i da uvek dođemo do lepog cilja ovog puta muzičkog, da čujemo. Grana od bora, pala kraj mora, grana od bora, pala kraj mora, aj, ej Marice, mlada krčmarice, donesi vina, aj, ej Marice, mlada krčmarice, donesi vina. E tako nešto, ali u modernijoj varijanti. Dragi gledalci, verujem da ste se i vi prestopili kao i ja. Stvarno svaka ti čast. Ja, kako tek izgleda, što kažu, kako tek izgleda u lokalu, čoveče, dragi. Kaže mi, već si u najavi pre nego što smo dobili ovako uživo, znate kako, dragi moji, dok je dobar vokal da ja iskoristim, pustiti to. To je isto što ti voliš kad se opuštaš, kad se resetuješ od svega, od svih, od posla, od ljudi, od eto. Da li je takva vrsta muzike ili ima još po nešto? S obzirom, dragi gledalci, da zna da naša draga Ivana imamo jednu istu fobiju ili ljubav ogromnu, to je jedna reč, zove se Dunav. Pa često je, vidim na Facebooku kako gura čamac, farba čamac, radi nešto, ili je to Dunav? Šta će biti od ova dva? Ili jedan i dva u jedan? Ja volim puno stvari, generalno u životu, ali evo sad sam išla sa jednom od tvojih koleginica, pošto je na 22. spratu i može Beograd jako lepo da se vidi, da se snimi, išla sam da slikam Beograd na vodi, jer ja imam vikendicu na Ribarcu, imam čamac na Dunavu, jel, čamac sa vikendicu pored Dunava, i sviđa mi se jako ideja da se napravi Novi Sad na vodi, po istom modelu, jer sam i fotografisala sam, jel, sada iz ove, da kažem, ptiče perspektive Beograd na vodi. Mene on podsjeća na Miami, ja sam oduševljena, jako bih volela da tu ideju primenimo na Novi Sad, o tome se sada i priča i verovatno pa, će se to i uraditi. Pa to je načelnik Novog Sada, često dolazi u Beograd, naravno zajedno samo će prepisati, u istoj su partiji, mislim da to za našeg uvaženog Miloša tamo u Novom Sadu neće biti problem, ili tako? Pa ja se nadam, zato što kao stanovnik Ribarca radujem se svojoj infrastrukturi koja će nam doći, zahvaljujući tom projektu, jer nam je to blizu, radujem se Novom mostu i tako dalje, ali kažem, taj Dunav koji će biti daleko ekološki, da kažem, pročišćeniji u tom delu, tako da i nama koji imamo čamce će biti mnogo lepša i priroda i doživlje i tako dalje. Dunav je velika inspiracija, Dunav je nešto što mi živimo, znači mi živimo suživot sa Dunavom. Nažalost, čitala sam da samo 10% stanovnika Evrope koristi Dunav,
I mislim da Novi Sad sa tim izlaskom Novog Sada na vodu, da će oplemeniti grad. Znači, poruka je tvoja da Novi Sad samo prekopira Beograd. U skladu sa našom vizijom, jer mislim, u svo poštovanje prema Beogradu, ali ti znaš da mi moramo svoju notu vojvođansku da damo svemu tome. I kažem, ne zavisi od mene, ali prosto bih volela da se to dogodi. Pa, dragi moji, ta nota, dok upravo o tome razmišlja, verovatno sada, gradonačelnik Novog Sada, gospodin Miloš, dotle će jedan lepi Dunav, pesma fantastična, i lagano ćemo da završavamo razgovor. Jao, rastao sam pored Dunava. Ne postoji objekat gde kad se ta pesma ne zapeva, a posebno ljudi koji su ljubitelji Dunava, neke emocije posebne ne pokažu. Kaže ti meni, čula sam ja kako meni Ivana Olović kaže, pa znaš ti ko je pisao tu pesmu? Ne znam, ko je pisao? Pesmu je napisao Dragan Toković, koji je inače jedan od retkih Jugoslovena ili Srba, koji je gostovao na San Remu, izuzetan jedan autor. Inače... Pa Toković, to je Lana Toković, naša prijateljica. Da, to je stric Lane Toković, čuvene producentkinje, koja je gostovala više puta i na Beoviziji i na raznim manifestacijama. Koja je i savršen autor, ujedno da pozdravimo. I pevač. Lanu Toković, naravno, koja je kreativna uvek, i da pozdravimo i našu Slađu. Šta misliš o tome? Ona je trenutno Kosovo i Metohija. Da, kao jedan borac žena, ili tako? Da, Slađa je rekla da će pomoći da se njena televizija mreža, da se uradi spot za pesmu Pijmo vino. Ja se nadam toj saradnji, jer zaista su njih dve izuzetne umetnici i dobri su ovi saradnici. I što kažu, dragi moji, hrabri mogu sve, ako hrabre znaš, a oni sigurno jesu. Ja znam da bi vi voleli da trajemo još, ali televizija, znate sami, sekunde, minuta, a zato jeste draž sati ove emisije, da mnogo emocija prikažemo u našem formatu. Znate, koliko puta kažete nekom, ma pusti me, daj, vidiš da gledam iz drugog ugla, pusti me, a on baš hoće neku utakmicu ili nešto, na primjer derbi, Zvezda, Partizan ili tako nešto. Dragi moji, nemojte me puštati još malo, pusti me i lagano završamo razgovor. E, jaoj, pusti me. Kako da vam kažem, dragi moji, svako ima svoj neki fail, ili tako? Da li će on da pusti, da li će ona da pusti, da li će da se seti neko vremena kada smo bili zaljubljeni u to vreme, pa ću da te pitam, Ivana, koje je to bilo vreme, jer znam da je ta pesma oborila sve rekorde, koje je to bilo godine, da je tada zapravo, dragi moji, pesma Beograd od Cece, sada Ražnatović, onda Veličković, nastala. Pa, pesma Pusti me je balada, koja je izuzetno lepa balada, koju je napisao Petar Alvirović. Znači, ona je bila druga na top listi novosti u Jugoslaviji tadašnjoj, 97. čini mi se, iza Cecinog Beograda. Znači, to je po nekim ovim saznanjima, to je... Rekord je obodila. Inače, odrađena kasnije, uradio je bend apsolutno romantično, oni su je obradili na neki svoj način, tako da je pesma zaista nešto što i dan danas aktuelno, i spot, ja mislim, određen na pravi način i dan danas, posle toliko godina, aktuelan. Ali kažem, rešila sam da se preorijentišem na muziku koja mi je u to vreme bila dosadna, znači to je neki sevdah, a sad mi je jako u ovo doba zrelosti, jako interesantno. A sad mi je mera. Sad mi je mera. Nekad je bila dosadna, sad mi je mera. Tačno kako si rekla. Ivana, moramo da se rastanemo, da obećamo opet skoro viđenje i da bude neki dobar povod, a za sam kraj, znaš da uvek menjamo uloge, imaš pravo, rubrika Gost voditelj. Pa vidi, ja bih, ako dođe do saradnje sa televizijom mreža, zahvaljujući Slađani Ivančević,
Ja bih voljela da spot za Pimo vino bude urađen na Kosovu i Metohiji, a ne bi bilo loše da se ti pridružiš nama na tom snimanju i ne znam što misliš o tome, o toj jednoj ideji. Ideja hrabra pre svega. Kosovo i Metohija, baš sam pitala Slađu, rekao, Bože, šta sad ako ja dođem, zaista imam visok stepen emocija i kad god čujem bilo šta, reč Kosovo i tako dalje, i ona mi je rekla, samo se ti pojavi, nemoj da provociraš. Što bi, da ne izaziva. osim izgledom. Da, ono transparentno da nešto. Hoću, kako da ne, sa posebnim zadovoljstvom i moram da ti kažem, da li još uvek važi ono izađe mi na teglu, jel da znate, dragi moji, toliko kvalitetne žene, uspešne žene, tako peku zimnicu i videla sam te tamo, ali ne može do tegle, kaže, sve je pitaj, nemoj teglu, pa čoveče, izađi mi na teglu. Ne, svako ko je pekao papriku, pravio ajvar, to je svetinja, znači to se ne poklanja. To služi za gledanje samo, da. Dobro, želim ti puno sreće, uspeha, naravno o zdravlju da ne pričamo, to je uvek nešto što se podrazumeva. Izljubi mi puno Novi Sad, pozdravi mi puno Dunav u Novom Sadu i pozdravi nam sve sa Štranda. Vidimo se, dragi moji, razmišljajte o ovoj emisiji.